briljantnom partijom i pobedom protiv Borca i Zemuna, košarkaši Pirota oduševili su svoje navijače i najavili da imaju kvalitet za najviši plasman u drugoj muškoj ligi. Već sutra igraju novi derbi u Beogradu protiv Slodesa, koji je takođe vezao dve startne pobede. Mladi Nemanja Nikolić sutra puni 20 godina i veruje da će za rođendan biti nagrađen novom pobedom svog tima. Idemo na pobedu, sad smo baš odradili skauting, znamo od koga nam preti najveća opasnost i nadamo se najboljom rezultatu. Kako do pobede? Pa do pobede je da zaustavimo njihove najbolje igrače, da kao što smo i u prošle dve utakmice odigrali, ajde da kažem, dobru odbranu, i ja mislim iste dobre odbrane da će da ide i napad i nadamo se da će to sve da bude kako treba. Rečeno, trener, sutra ćeš imati dodatni motiv rođendan. Ja se sutra mi je rođendan, tako da nadam se da ću da za rođendan da proslavimo kako se zove pobedom. U košarkaškom klubu Pirot se ne razmeću velikim obećanjima. U košarkaškom klubu Pirot se ne razmeću velikim izjavama. Trener Milovanović ističe da će kao i prošle godine ići korak po korak. To je ekipa koja je odabirom igrača stavila do znanja da konkuriše za najviši plasman. Oni su povratnici u B ligu, imaju visoke ambicije, to je ono što znamo i što možemo da prepoznamo iz ova prva dva kola. Mi smo i prošle godine pričali prvo da obezbedimo opstanak, pa onda da vidimo šta ide dalje. Na taj način razmišljamo i sada. Imamo veliki respekt prema njima, poznajemo igrače, ja sam neki i trenirao, tako da ih jako dobro znamo. Probat ćemo da odigramo na nivou onoga što je potrebno za nova dva boda. Poput Borca i Slodes će protiv Pirota imati bar na papiru prednost zbog iskusnih igrača. Tu je Čupković, Ivković, Ilić, Popović, Kolačević, ekipa koja je onako izbalansirana, koja igra u svom ritmu i jako je teško igrati ako oni nametnu ritam koji njima odgovara, šutiraju puno za tri poena. Mi ćemo probati da anuliramo te njihove prednosti, da ih uvedemo u neki ritam koji nama odgovara, probat ćemo da trčimo puno i da dobrim skokom obezbedimo, eto, možda neki dodatni napad. Meč će zbog lakšeg potresa mozga, ako je zadobio na utakmici protiv Borca, propustiti Strahinja Stanković. Utakmica se igra u sportskom centru Slodes sutra od 15 sati. Direktan prenos celog toka susreta moći ćete da pratite putem interneta na sajtu Košarkaškog saveza Srbije.